Prostor gde su 15 godina ruševine ulaza zgrade B Generalštaba Vojske Jugoslavije prkosile vremenu i sili zemljine teže, kompletno je očišćen i preuređen za neku novu namenu. Pripremni radovi počeli su u decembru, a svaki dan bez snega i kiše korišćen je za uklanjanje ostataka. Građevinske mašine Vojske Srbije za nešto više od dva meseca očistile su prostor površine 4000 metara kvadratnih i sa njega uklonile duplo manji objekat. Tri etaže, dve iznad i jedna ispod zemlje, kažu nije bilo lako ukloniti, međutim sve završeno u planiranom roku. Pri tome smo radove izvodili danju na rušenju, nastojeći da što manje smetamo i saobraćaju i građanima i mislim da nas zaista nisu ni osetili skoro da smo to radili ovde. Ne da nisu osetili, već i većinu građana novi izgled platoa iznenadio. Baš sam se oduševila malo pre, nisam prolazila često tu. Svakako je ono kako je izgledalo, ovo je sad super, makar da nam je lepo. Sve što se obnavlja i sređuje, bit će lepo sigurno i ovaj početak obećava. Učinilo mi se, kad sam pogledala, kad srušiš zgradu, pa valjda će nešto da naprave lepo. Za raščišćavanje je izdvojeno 38 miliona dinara, a šta će biti na tom mestu još nije odlučeno. Kažu, važno je da je bilo dovoljno volje da se ruglo ukloni i da se stvari menjaju na bolje. Kada već uradite jednu ovakvu stvar, vi pokazujete nekim potencijalnim investitorima da je moguće ukloniti ovu zgradu, jer to je bio jedan od najvećih problema i ovo je dobar korak ka tome. A Ministarstvo odbrane i vojska će se zajedno dogovarati sa gradom Beogradom oko toga. Ja se nadam da će ovde biti objekat kakav treba da bude na ovakvom mestu. Ono što ćemo raditi u buduće, to je da sklonimo deo zgrade koji je sa druge strane ulice Nemanjine. Ona će morati u potpunosti da bude otklonjena sa prostora na kome se nalazi, ali to ćemo uraditi da bismo nešto zazidali, sazidali novo i da bismo napravili promenu u kojoj ćemo reći mi sad zidamo. Prostor će biti ponuđen domaćim i stranim investitorima. Suština je da vojska ima koristi od toga što će se graditi na toj lokaciji, a grad će se potruditi da ne bude administrativnih prepreka koje bi usporile razvoj i ulepšavanje grada.